Ok, evo nas danas u bašti, kišica pada, a želim da vam predstavim biljku koja je zaista fenomenalna. Sve u vezi sa njom je fenomenalno i možete je vrlo lako gajiti u vašoj bašti. Jedino što joj je nezgodno to su imena, tačnije ona, da kažem, sporedna imena koje ja nikako ne mogu da izgovorim, pa mi nemojte zameriti na tome. U svakom slučaju, u prvom delu videa pokazat ću vam vrste koje ja imam, koje možete nabaviti kod nas, a u drugom delu videa ćemo da razmnožimo, to jest umnožimo ovu biljku, tako da ukoliko vas se zanima samo taj drugi deo videa, vi sad odmah premotajte ovaj prvi deo, tačno ćemo označiti gde je granica i pogledajte kako smo umnožili ovu prelepu, predivnu biljku. U pitanju je Euforbija. U slučaju da ste prvi put ovde, dobrodošli na kanal Vile u bašti. Moje ime je Aleksandra. Sa uređenjem naše male organske bašte počeli smo 2022. godine. Uklopili smo ljubav prema prirodi sa praktičnim savetima i idejama o tome kako možete i vi da napravite svoju malu oazu. Naša bašta je živahna i svaki put donosi nešto novo i posebno. Čvrsto verujemo da svaki vrt ima svoju jedinstvenu priču i ritam. Zapratite nas kako biste videli šta smo novo pripremili za ovu godinu i kako će naša bašta izgledati u novoj sezoni. Zašto su ove biljke predobre za baštu? Zato što imaju neverovatnu strukturu listova. Prosto, to je biljka koju treba da imate u svakom pejzažu, doprineće obliku, teksturi, boji i prosto ima sličan efekt kao što imaju i ukrasne trave u jednom vrtu. Ok, kiša sad malo počinje jače da pada, pa ću ja da se malo sklonim. Euforbija zaista ima raznih i prosto možete izabrati svakakve vrste u odnosu na ono šta vama treba za baštu. Dakle, možete izabrati vrste koje su žbunaste, možete da izaberete više vrste koje onako pokrivaju tlo, koje su niže i one koje se prelivaju iz saksija, odnosno koje su pogodne za sadnju na ivicama neke leje. Bukvalno je vrlo jednostavna za gajenje. Nije mnogo izbirljiva po pitanju zemljišta, da li je to kiselo ili alkalno, to prosto nije bitno. Ono što ne voli ova biljka jeste da bude tokom zime dugo podvrgnuta niskim temperaturama i vlažnim uslovima. Tako da u tom smislu je dobro da je smestite u neki deo bašte koji sigurno neće toliko biti podložan takvim uslovima. Ona takođe voli sunce, međutim može da uspeva i u polusenci. Evo, ovo je neka naša polusenka. Negde sam pročitala da neke vrste mogu da opstanu i u senci, tako da to malo proučite. I, kažem, vrlo je jednostavno, prosto ubacite u zemlju. Ja ovdje imam samo jednu biljku i vidite koliko se ona proširila za 1-2 godine. Ova vrsta ima ovako plavičasti list, ljubičaste boje, mislim i da se zove purpurea i cvetovi su joj više tako zelenkasti, tačnije boje lajma, onako svetlo-zelene boje, tako da jako lepo osvežava prostor u koji se ubaci i odlična je u nekoj kombinaciji sa tamnijim biljkama, znači na primjer nekim crvenolisnim biljkama. Kažem, ovdje imam jednu. Vidite, ona je porasla otprilike 40 cm, možda pola metra u širinu i u visinu tako isto. I mislim da i to otprilike kaže i one neke osnovne karakteristike da raste do 60 cm. E sad, ukoliko birate da je sadite po bašti, jako je lepo da prosto grupišete više ovakvih biljaka, prosto će imati bolji uticaj, bolji efekat u jednoj bašti. Gledajte da ih uvek sadite u grupama od 3, 5 ili 7 ili eventualno da pravite te manje grupe od 3 i onda da ih istačkate po bašti jer je to nešto što je prija našem oku, da vidimo
tu stalnu repeticiju, odnosno ponavljanje kroz baštu. Eto jedan mali savjet za dizajn bašte. Druga vrsta koju ja imam je ova. Ovo, ne obraćajte pažnju na ovo iza, ovo je korov, ali kao što vidite, ovo je euforbija, ovo što se preliva, dakle ona je pogodna za sadnju po ovim ivicama. I ovo je zapravo prošlogodišnja, kao što vidite ovako izgleda kada uvene cvet i sad bi tu mogla da isječem ili odavde ili čak odavde ukoliko mi smetaju ovi pipci koje je pustila. A ona zapravo opet iz osnove pušta nove i oni će cvetati negde tokom leta. Dakle, ona prethodna žbunasta vrsta koju ste malo pre vidjeli cveta malo ranije negde u proleće i u prvoj polovini leta, dok ovaj mirsnites cveta negde tokom leta. Ima prelepi takođe cvet, a i listovi su vrlo dekorativni. Ovako su sivo-plavičasti. Ono što sam ja primetila, ja sam nju posadila samo u ovom prvom redu, a ona se već prebacila i ovde. To je, mislim, putem semena. Ona je to sama učinila. Tako da ova vrsta, za nju nisam mnogo, da kažem, zabrinuta da li će da opstane. Verovatno će da se širi sama i da se prebacuje sa jednog mesta na drugo. Ovo mi je inače predeo u bašti koji je najosunčaniji, koji uopšte u njemu uspevaju biljke koje vole da to suvo vreme, tako da je onako malo, imam neke manje više prerijske i prozračne biljke. Ukoliko vam ove dve vrste možda po boji ne odgovaraju, naravno vi možete još da birate neke druge euforbije. Kažem, ima ih žbunastih kao što su euforbija polychroma, Bonfire. Ona također ima onako crvenkaste listove. Zatim imamo euforbiju Martini Ascot Rainbow. Ona je onako žućkasto-zelenkasta. U nekim periodima ima i crvenkaste obode listova. A tu je i euforbija, sad, da li se ovo čita Carassias ili Charasias, u svakom slučaju se zove Black Pearl, kao crni biser. Za sada sam ja shvatila da bi mi najviše odgovaralo da ovu imam u većem broju, tako da mogu da je još negde stavim, da čisto imam ponavljanje na više mesta. Te ću je ja danas umnožiti, tačnije pokušat ću da je umnožim. Jedina mana euforbije je ta što prilikom seckanja, bilo da uklanjate uvele, precvetale delove, cvetove ili neke grančice, ona ispušta jednu beličastu tečnost, zbog koje se kod nas i zove još mlečika. I ta tečnost onako ume da iziritira kožu, ruke, tako da kada rukujete njom, najbolje je da nosite rukavice. Takođe, ukoliko seckate, isto je vrlo dobro da imate i naočare zaštitne, odnosno ja ću ostavim naočare za sunce, jer ne želite da vam upadne slučajno, da vam prsne ta tečnost u oko. U tom slučaju najbolje da zatražite medicinsku pomoć. Stavila sam inače, ovo je ukrasni grašak koji sam presađivala nedavno i snimala sam isto taj video, možete da ga pogledate na našem kanalu. Evo, umeđu vremenu sam dodala ove bakarne trake koje treba da spreče puževe da ne jedu. I evo, pogledajte. Stigo je do ovde i sad je skrenuo s puta. Izgleda da radi. Da li je ovo moguće? Imam nešto protiv puževa. Što zapravo radi. Ok, za umnožavanje ove biljke bit će vam naravno potrebna jedna saksijica ili sve zavisi koliko uzimate već reznica i da je napunite zemljom. Sad ta zemlja nije loše da bude onako fina i propusna. Ja imam ovu malu neku
fancy bolju zemlju, pa ću da je napunim. Ok, treba vam jedna posuda sa vodom, baš zbog ove bele tečnosti koju treba da isperemo. I naravno trebaju nam rukavice, naočare kao što rekoh, te jedna olovčica za kasnije, makaze kažem koje su čiste, i ja ću upotrebljavati takođe ovaj hormon za ožiljavanje reznica koji nije neophodan zato što je sad proleće i zato što će priroda uglavnom raditi sve sama. Koliko koristite ovaj hormon, nije loše da ga stavite u neku posudu posebnu kad ga koristite, jer ukoliko je nešto ipak obolelo ili da ne biste ugrozili cijelu ovu posudicu. Mi sad idemo da uzmemo reznice. Reznice treba da budu pa minimum da imaju 3, 4, 5 cm, a ja ću gledati da uzmem i veće. I bitno je da uzmemo reznice koje nemaju cvet. Mada sam ja često uzimala i neke reznice, ne kod ove biljke, kod drugih biljaka, koji imaju cvet pa sklonim cvet. Ali evo, u središtu ove biljke ja vidim da ima ovih grančica koje još uvek nemaju, to su mlade grančice i takve grančice i biramo. Znači, biramo ovogodišnje grane, znači one imaju ovako zelen vrh i, dakle, pa uzmite, ja bih vam preporučila 10 centimetra, pa ćete kasnije da se lako oslobodite ostatka. I može tu odmah ispod listova. Ajmo sad odmah da vam pokažem šta radim i sa ovim. Evo vidite, malo kreće ova tečnost da izlazi. Nije ona toliko strašna, mislim, ja sam je dodirnula više puta rukama. Meni nije izazvala nikakvu iritaciju, ali da kažem da ne čuje zlo, bolje da se ne junačim. Ostale listiće skidamo. Vidjet ćete i ovde na svakom tom delu gde ste skinuli cvetić takođe izlazi ova tečnost, pa vodite računa o tome. I nekako je, po mom mišljenju, bolje da skinete što više ovih cvetića, da ostavite samo nekoliko pri vrhu, jer prosto na taj način reznica manje gubi vlažnost i više se orijentiše da napravi dole korenje novo. Ja ću da uzem još par ovako reznica. Kada sredite sve reznice, ubacite ovu vodu da bi prestala ova tečnost da izlazi. Zato nam je bila potrebna ova teglica sa vodom. I sada, malo mi je nezgodno sa ovim rukavicama, da ne otkinem ovo što ne treba. Nemam baš osjećaj kad radim s rukavicama. E sad, ja volim takođe da taj rez kada izvršim da bude tačno ispod ovog mesta odakle sam skinula listić. Tako da ću sad to da popravim kod svih i pošto će opet da krene ta tečnost da izlazi, opet ću da je vratim malo u vodu. Ovde je okej. Korak koji ne morate da odradite, ali kažem, kad već imamo ovaj hormon za ožiljavanje, iskoristit ću ga i nadam se da ću time i da malo imam više šanse da mi ove reznice budu uspešne, jer reznice nekada i ne uspeju, a razlog za to prosto ne znamo šta je. Nekad je priroda, nekad je nešto, šta god. Ne mora da znači da će biti 100% uspešno i ne treba se obeshrabriti, ali ako vam uspe, imate biljku, besplatnu biljku koju ste sami napravili, o kojoj ste se sami brinuli od samog početka, to je vaša bebica. I da kažem da je jedan lep osjećaj kada uspete na neki način i da uštedite, a i kada uspete da sami pravite svoj vrt. Tome je valjda i suština ovog vrtlarenja. I dok kiša sve jače pada, a moja baterija na isteku, samo da kažem da stavljam ih po obodu, ove saksije, zbog bolje drenaže i kasnije ću lakše da ih razdvojim kad puste
korenje. Vidite, malo su meni imaju možda 10 centimetra ove reznice. Kažu da nije potrebno više od 5. I da kažem samo još ovo, da je na nekim sajtovima pisalo da treba ostaviti i da možete ostaviti ove reznice i da odstoje jedno dan ili 7 dana da se osuše nakon ove vode. Međutim, ja sam stavila i vidjet ću da li će to da mi uspe, pokazat ću vam. Ali nekako su mi izgledale sparušene previše. Tako da sam ja rešila da uzmem i ovakve reznice i sada za 2 nedelje tačno vidjet ćemo da li će nam se ožiliti ove reznice. Stavljam ih na osvetljeno mesto, ali ne na direktno sunce, da ne bi prosto se biljka sparušila i da ne bi gubila još dodatnu energiju od toga da se brani suncem. Sad ovo samo treba zaliti. Ajde, ovom ću vodom kad je već imam. I ono što ja isto radim, ja to sve pokrijem jednom kesicom koju, ona ima onaj zip zatvarač pa je tu malo stegnem, tako da održavam vlagu. I to je to. Biljke besplatne. Ja se nadam da će nam ovaj eksperiment uspeti. Na kraju naočare nisam stavljala, ali mi ništa nije prsnulo u oko, dobro je. Ja ću vas još zamoliti da kliknete like na ovaj video ukoliko vam se dopada, da nas zapratite na svim mrežama društvenim, jer mi stalno se trudimo da napravimo neki video o biljkama i također pratite razvoj ove naše male baštice. Nadam se da će biti sve lepša i sve cvetnija ovog leta. A sada vas pozdravljam iz mog kišnog dvorišta. Vidimo se uskoro ponovo. Ćao!